Mi smo danas želeli da na jedan lep i simboličan način proslavimo to što su zatvorene pijace u Beogradu otvorene, i to našoj najlepšoj zatvorenoj pijaci, najnovijoj Pavlovskoj pijaci. Zahvaljujem se Jasmini Trumbetaš Petrović, koja je direktorka opere Narodnog pozorišta, koja nam je izašla u susret i zajedno sa solistima opere organizovali smo za posetioce pijace jedno malo iznenađenje. Oni su otpevali dve arije i, kao što vidite, poslali smo zaista jednu divnu sliku u svet. Na taj način smo želeli da svi zajedno proslavimo život i da se svi zajedno radujemo tome što se ponovo otvaraju pijace, kao što se otvoriti i parkovi, kao što se otvara sve ponovo. I zahvalan se naravno solistima Narodnog pozorišta, jer oni ne mogu da nastupaju, za njih još uvek važi zabrana, kao i za sva druga okupljanja, kao i za koncerte. I ovo je bila jedna divna prilika da zajedno sa nama narodu posvete nekoliko lepih arija. Pored toga, kao što sami znate, ovo je bila i poruka narodu Italije, s obzirom na arije koje su izvedene, jer smo želeli da se da pružimo podršku narodu koji je uvek bio prijatelj sa nama, narodu koji nas zadržava i koji nas puno pomaže, koje smo mi sada poslali pomoć, predsednik Republike i vlada Srbije, i koja se, nažalost, je najpogođenija zemlja u Evropi ovom epidemijom, da pokažemo da je Beograd sa njima. Ovo je jedna divna slika, ja se zahvaljujem Jasmini, pokazali smo da je Beograd svet, i hvala svima koji su učestvovali u ovom.